Moja metodologija koja se sada služi čitavom svetom, dosta uspešno, rodila se tu u Beogradu. Ja sam došao ovde, poslali su me sa Kolumbijskog univerziteta da pišem tezu, moju doktorsku tezu o samoupravljanju. I ja sam ovde prostudirao samoupravljanje i napisao sam tezu i to je objavljena koja je jedna od najboljih teza i od toga smo napravili knjigu. I ta knjiga prevedena na španski, pa na japanski, i tako sam se proslavio. A ja sam tada kritikovao da samoupravljanje neće uspeti, pošto je imalo tri mane, najvažnije. Jedna je bila da ne možeš ti imati demokratiju na nivou preduzeća, a diktaturu na nivou države. Nema ravnoteža. Onda sam video da je to bilo kao ogledalo. To je isto na zapadu, ali drugačije. Tamo imamo diktaturu na nivou preduzeća, a kobajagi demokratiju na nivou države. To je opet naopako. Broj dva mana je bila da je samoupravljanje zakonski tražio da bude participacija radnika, a ona izvršna grana hijerarhije bila vrlo slaba. Ako bi neki direktor bio previše jak, onda bi ga čak i tužili da on nezakonito vodi. A ogledalo, kada gledamo zapad, hijerarhija je vrlo jaka, a participacija dole na gore je vrlo laka. Opet, naopako. I treće, mana je bila da samoupravljanje zbog političkih razloga komunizma nije priznavalo vrednost kapitala. Malo su se tamo gledali da se izvuču preminuli rad, šta ja znam šta. A opet ogledalo. Na zapadu priznajemo kapitalna, ne priznajemo radničnu snagu. Onda sam ja počeo da radim pre 50 godina oko toga da ujedinim te dve sisteme. Da uzmem ono što je najbolje samoupravljanje, što je najbolje sa zapada i da stvorim jednu metodologiju koja ima prednosti i ovoga i ovoga. I to je jedna metodologija. Jedan dan sam došao da radim sa klijentom u Atlanti. Vidim imam veliku neku, kako se kaže, kao zastava. Kaže, hvala, napokon možemo voditi promene. I onda jedan od vice prezidenta ove koji je imao rak i treba da umre za 6 meseci više, a nije htio da sedi kući da čeka smrt, kaže, ja ću raditi do poslednjeg dana. I on meni kaže, doktore, ja ću da te odvedem na aeroport kad smo svršili. Ja ga gledam, čovek ima da nema, svaki dan mu je dragocen, šta će mene da vozi u aerodrom, mogu je da uzmem taksi. Ja mu kažem, pa nemo, stavi. Ne, ja insistiram, hoću da te vodim u aerodrom. Dobro, poslednja mu je žela, idemo. U automobilu ga pitam, zašto me vodiš? On je bio katolik. Čovek umire, zna da će umreti. On meni kaže, ja se molim u crkvi svake nedelje za tebe. Ja se zgranuo, skoro da sam zaplakao. Šta ja? Kaže, ja 30 godina radim u ovom preduzeću. Stalno smo hteli da promenimo. Nismo mogli da dovedemo do promene. Ti si uspao moju želju i moj san da sprovedeš, zato se molim za tebe. To znači, ako ti možeš rešiti probleme ljude, organizacije, koje oni godinama ne mogu da promene, to znači one, kako bi to zvao, kronične probleme koje se stalno ponavljaju. I ti uspeš da im promeniš to i da popraviš kvalitet života. Šta više treba čovek. To je što mene vodi i što meni daje zadovoljstvo. Svi mi koji radimo oko toga, možemo popraviti kvalitet života ljudi u preduzeću. Oni koji se služe tom metodologijom imaju uspeh.
To imamo već 50 godina dokumentirano da preduzeća, čak je možemo kazati, niko nam nije uzeo taj predlog, ja im kažem dajte mi sve probleme koje preduzeće ima. Ako se služite metodologijom, naš istorija, naš dokaz je da 40% od problema koje niste rešili, godinama niste rešili, to stalno se ponavlja, bit će rešeno. 40%. 40% će biti bolje. 20% će biti isto. Ali iduće godine, oni koji su bolje će se rešiti. Oni koji su, nisu se rešili će biti bolje. Tako da, u proseku, za 3 godine sve će nestati. Ali to ne znači nećete imati probleme. Sad ćete imati veće probleme. Kaže, veće probleme? Kaže, pa da. Pošto, što si veći problem sa kojim se boriš, veći si. Mali ljudi se bore na male stvarčice tamo, ko jede šta, ko ima koji automobilčić i tako. A veliki ljudi se bave budućnostima, razumete, životom. Ja čak sam poslao jedan put čestitku za novu godinu mojim klijentima. Kazao sam, želim ti veće probleme iduće godine nego ove godine. Koje možeš da rešiš? Kaži mi šta rešavaš, kazao ću ti koliko si veliki brat. Mi gledamo da omogućavamo, da oplemenimo, da treniramo, da stvorimo organizacija koja raste. A time što ona raste, ona se bori većim problemima. I onda to nije problem. Problem nije problem. Problem je kad ne možeš da rešiš problem. Ako možeš da rešiš problem, to nije problem. To je zadatak. I to je. To je uspeh koji imamo. Naprimjer, uzeli smo jednu kompaniju. Ne vidim ovdje u Srbiji tu vodu. Zove se Fiji Water. To je najpoznatija voda. To je klijent koji smo mi uzeli od 12 miliona u prodaji. Danas je 4 milijarde. I on kaže, zaslužuje, zahvalan sam metodologija Digest, bez toga ne bi mogli da rastemo. To znači, ako je organizacija zdrava, o tome ću govoriti danas na fondu, nema kraj koliko možeš da ideš. Problem je da ako nije zdrava, koja je bolesna, onda se zaustavi. Mi nismo konsultanti. Mi ozdravljamo organizaciju. Ozdravljamo. Mi smo više u terapiji. Kako ozdraviti organizaciju da ne budu razrušujući konflikti u organizaciji, nego da bude sve zajedinjeno i onda to raste. Metodologija Digest, eto, simbolika metodologija Digest je ova ruka. To je simbolika. Ako vi idete u koji god hram, koje god religije, sveci stoje ovako. To stoji ovako. Što kaže je, budite različiti, ali zajedno. Da li je brak, da li je država, da li je preduzeće, biti različiti, ali zajedno. To se zove Hamsa u Srednjem istoku, to je, imaju ovako, tako. To je blagoslov. A šta je kletva? Ovo je kletva. Razlika između kletve i blagoslova je svega 2 cm. Jesmo zajedno ili smo zajedno. Sada ima, ako zna o tome više od Jugoslavije, ima političkih teorija koje kaže treba da budemo zajedno, ali jednaki. To se zove komunizam. To je fašizam. Šta se onda desi? Ukoči se. Tako je pala Sovjetski savez, što su bio ukočen. Ideja je biti različiti, zajedno, ali da bi ta ruka radila, šta treba? Ovaj prst, koji radi sa svakim prstom. Ako nemaš palac, nema ruke. Šta mi treniramo je kako da rukovodioci ne bude ovaj prst. Ovo, ono, mršu. Ne, ovaj prst. Gradi timski rad.
ujedini narod, ujedini preduzeće. Pošto šta je biti zdrav? Integracija. Čim telo počne da se raspada, bolesno je. Čim država se počne da se raspada, bolesno je. Bolest dolazi od raspada. Zdravlje je biti integrisan, duševno, fizički i tako dalje, i društveno. Naš posao je kako stvoriti ovog čoveka, ne ovog. Kako odvesti odavde do ovde. To je sve što mi radimo. Sve što vidite je sistem. Čovek je sistem. Preduzeće je sistem. Država je sistem. Po definiciji, sistem komponovan od subsistema. Kada ima promene, subsistemi se ne menjaju istom brzinom. Neko ide brže, neko ide slabije. Naprimer, u državi tehnologija možda ide brzo, ekonomija malo slabije, politički još slabije, sistem vrednosti još slabije. To dovodi do jednog jaza, do jednog break, kako se kaže, do dezintegracije. Što su veće promene, što brže su promene, brže se obolujemo.